Emisija Vikendica autorki i voditeljke Dejane Tucić imala je priliku da ugosti izuzetne goste, organizatore Liparskih večeri. Jako smo zadovoljni i ovogodišnjim Liparskim večerima. Bio je sadržajan program, bio je veliki odziv publike. Publika je pre svega zadovoljna, gosti koji su dolazili kod nas tokom Liparskih večeri su zadovoljni i onda eto i mi kao organizatori nemamo razloga da se ne osjećamo isto. A čini mi se da ste imali baš onako zanimljiv i šarolik, što se kaže, program. Bilo je i poetskih večeri, bilo je i muzike, jel tako, i operskih pevača. Tako je. Pa jeste, ove godine smo imali tu jednu, eto da kažem, specifičnost na samoj Svečanoj akademiji. Nekim sticajem okolnosti smo uspeli da se dogovorimo sa, ajde da kažem, bivšom Crnjankom, koja živi i radi u inostranstvu i peva u tim svetskim operama. Sticajem okolnosti bila je tu, izašla nam je u susret, došla sa svojim koleginicama i zaista na jedan poseban način doprinela da ta Svečana akademija dobije još jednu, eto da kažem, još svečaniju notu nego što smo mi inače u prilici da obezbedimo. Glumicu Marinu Ćosić. A koliko ti nekad možda i zasmeta što ljudi dosta stavljaju akcenat i na tvoj fizički izgled, na tvoju lepotu? Da li to odmaže ili pomaže u tvojoj karijeri? Pa ja za epitet najtalentovanija sad prvi put čujem. Ja sam pronašla, ne pričam na pamet. A čula si za epitet najlepša? Pa čula sam, ali isto tako ni to isto ne... To je sve kako ljudi gledaju, kako se oni osjećaju u nečijem društvu. Ja da sam... Stvarno mogu kažem, ja mislim da sam stvarno prijatna osoba. I nekako ne igram na tu kartu lepote i sad kao ne znam čega. Meni to nije bitno i mislim da je upravo u tome jeste cela lepota. Predstavnik je rukometnog kluba Proleter. Rukomet nije, nažalost, profitabilan sport. Ja sad smo malo diskutovali pre snimanja emisije. Nije, da kažem, toliko popularan kao sport, opet na nivou cele države. Negde smo kao kolektivan sport malo u zapećku, odnosno na ostale. Sad tražiti neku krivicu, vraćati se nazad, jednostavno nema ni smisla. Tako da, to je nešto što moramo sami da shvatimo da je tako, da se prilagodimo situaciji i da pokušamo da promenimo nešto u našu korist. E sad kažem opet, potrebno je vreme, potrebno je strpljenje, mladi momci su tu, nadamo se da će ih biti još mnogo više i da će i druge mlađe generacije momaka dolaziti, da ćemo uspjeti da popularizujemo to na jedan veći nivo i da ćemo, da kažem, da će se ponovo u rukometu, kad se prođe ulicom, pričati o rukometu kao kako je Proleter, šta se desilo i tako dalje. Emisija Vikendice na programu u nedelju od 17 časova.